Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ovaj video neće biti kao obični, bit će malo kraći, malo ubrzaniji, tako da dobro pratite. Sada spremamo glavno jelo, to jeste ručak koji ću imati kada se vratim kući sa prakse. Radi se o mlevenom mesu, spremanom na moj način. Sve što će vam biti potrebno jeste mast na kojoj prežete. Ja koristim domaću svinjsku mast, vi možete naravno puter da koristite ili neko dulja koje volite. Ja volim domaću svinjsku mast. Zatim dodajem povrće, volim dodam crni luk, volim beli luk, dodala sam prazi luk, dodala sam crvenu papriku šilju. To stavim da se dinsta, bez dodavanja vode ili bilo čega, malo posolim čisto da ovo povrće brže pusti svoju tečnost i kada ta tečnost ispari, onda dodajem mleveno meso. Ova priprema obroka imat ćete doručak, to jeste moju užinu na poslu, ručak, ovaj koji trenutno spremamo, užinu, to jeste nešto se zasladimo posle ručka i večeru. Kao što sam rekla, za ručak će nam još biti potrebno mleveno meso, bit će nam potreban sok od paradajza i bit će nam potrebni začini, ja koristim morsku so i biber. Što se mlevenog mesa tiče, naravno ne morate koristiti svinjsko, možete koristiti i juneće. Ovdje se nalaze masline, ja volim da 30 g maslina stavim za užinu i 100 g gaude, ovako iseckam na kockice, uzmem kesice, pošto kada bi pakovala u posudi i ta prazna posuda bi mi posle ostala u torbi, ovako bacim kesicu pa mi i torba bude praznija kada se vraćam kući. Tako da ovog puta smo spremali za 4 dana, pošto bio je ponedeljak kada sam snimala, pa sam ostavila sebi nešto ono kao malo da pojedem tog dana. Zato otuda 4 kesice i 4 porcije. Uvijek dodam ovu čačkalicu da ne bi nosila viljušku sa sobom i u suštini to je to. Odmah zatvorim, stavim u frižider i jem za celu nedelju. Što se ovog ručka tiče, dodajemo sok od paradajza koji ti ako si, ne znam, onako baš striktno keto, ne moraš da dodaš naravno, ukus poboljša definitivno, meni mnogo lepše, ne bi to izostavila i kada kupuješ obavezno obrati pažnju da li u sastavu, znači ne unutra u tabeli nutritivnih vrijednosti, nego u sastavu piše da ima šećer u sebi. Pošto postoje neki koji imaju u sebi dodat šećer i postoje neki koji nemaju u sebi dodat šećer, zato lepo obrati pažnju. Ja sam kod Kineza kupila ove posudice, jedna je bila 70 dinara. Rekla bih, svaka ima drugačiji poklopac, ne pitajte me zašto. Iako mi je rozi naravno bio najlepši, mogla sam da uzmem 5 sa rozim. Ne, ja sam morala da uzmem svaki dan različiti poklopac da bi znala koji je za koji dan. Iako je identično. Znači tu smesu sam podelila na 5 jednakih dijela i evo sada vam pokazujem večeru. Što se ove tune tiče, kupila sam je na pijaci za 100 dinara, sastavio nije najbolji, radi se o biljnom ulju, ali kao što sam rekla koštala je 100 dinara, pa sam eto tu malo sebi progledala kroz prste i kupila nekvalitetniju tunu zarad uštede na novcu. Koliko sam čula, u Lidlu postoje da se kupe tune koje su konzervirane u vodi ili tako nečemu bez dodatog biljnog ulja ili ne znam paradaj sokova i toga, tako da bih uvijek to vama preporučila i uvijek bih preporučila da uzmete u komadima, a ne u komadićima, zato što ako uzmete u komadićima teško ćete vi to iscijediti. Ovdje se nalaze moje čokolade, ovo je od 85% kakao delova, prethodna je bila od 60% kakao delova, mlečna. Napravila sam ih bez dodataka sebi jer ja iskreno da vam kažem najviše volim bez dodataka i uvijek kada sebi spremam, spremam bez dodataka ili sa dodatkom ruma u mlečnoj i to mi je onako idealna kombinacija. I sada ćete imati priliku da pogledate moju užinu. Ja užinu konzumiram oko pola 10-10 kada imam vremena da je pojedem, tako da kao što sam rekla tu se radi o 100 g gaude, možete koristiti i edamer i edamer, edam, gaudu, trapist, kačkavalj, šta vam se više svidi. Ja sam vidjela zapravo u Lidlu da ima da se kupi, rekla bih, kačkavalj koji ima 0 g ugljenih hidrata, probala sam ga, dobar je, ima 700 g, tako da vas može držati 7 dana mirnim i tipa 400 i nešto dinara košta, tako bih to možda preporučila. Ja sam u ovom prilikom bila kupila i mleko u gaudu, njen ukus volim. Ovo je moj airfryer, pošto nije mikrotalasno i nije marerno, imam airfryer, pa podgrevam na ovaj način, tako mi je nekako najbrže. Ne mogu jednostavno hladno da jedem,
Tako mi se ne dopada uopšte, ovako mu vrati malo života, pogotovo ako je peti dan, kao ovaj dan kada sam snimala. Ovo je užina, ja za užinu pojedem 40 grama slatkiša, to jeste čokolade, zato me 200 grama čokolade drži 5 dana mirno. Mogu da uzem jedan red od jedne vrste, jedan red od druge ili mogu da uzem oba reda od iste, kako mi se hoće u suštini. I evo večera, znači za večeru sam mogla da pojedem klod tuna, okay, ali to mi nije dovoljno kalorija, tako da sam uzela ceo avokado. Omanji avokado. Tako da sam uzela velike avokado, verovatno bi pola uzela za jedan dan, pola za drugi dan, ali pošto se ovdje radi o omanjem avokadu, cijelog sam uzela za ovu salatu za jedan dan. Dodala sam crni luk, jer kako bez njega, realno. Nisam merila gramažu, tako da ne mogu tačno vam kažem u gram. I onda sam ocedila ovu tunu i dodala nju, to sam sve lepo promješala, dodala sam začine, dodala sam so i dodala sam limun, jer bez limuna limun poboljša ukus, mnogo je bolje sa limunom. Avokado i limun i morska so idu ruku pod ruku i ne mogu da se razdvajaju. Tako da, ovo je moja večera, ovako izgleda meal prep, ovo je treći deo. Prvi i drugi deo su snimani prije jedno 2-3 godine, do duše, ali nema veze, ovo je treći deo, ovako izgleda brzinski meal prep. Ako vam se ovo dopada, sljedeći put kada budem osmislila neki novi meal prep, kad mi ovaj bude dosadio, mogu da vam snijem, naravno, ako vas ovo zanima. Tako da, ja se nadam da vam se dopalo, ovom prilikom neću pisati nutritivne vrijednosti i sastav dole u opisu videa, zato što nisam računala, pošto više kalorije ne računam. Tako da, do narednog videa, budite pozdravljeni i zdravo!